Završili smo kuglanje koje je trajalo 30 minuta i krenuli smo dalje. Ali ovdje ima jednostavno previše mašina i previše dobrih stvari da smo mogli tek tako da odemo. Odlučili smo da isprobamo što je više moguće njih i krenuli smo redom. Okreni ga jednom i...
Alo bre majmune, možeš tu da se parkiraš bre brate, to je mesto za invalidi bre brate. U redu, brate, ja sam je majka. Će Luka osrediti čari Pačevila večeras. Prvo svoj prvi izlazak za 5,5 godina.